objasni. Objasni, molim te. Pa naravno, pa ne može to tako. Jasno. Ja ne znam koliko je gospodin stariji od mene. Mnogo. Nemate mikrofon, nemate mikrofon, pa vas ne čuje niko, ne vredi. Čekajte, ne čuju vas. Džaba pričate, ne čuju vas. Mikrofon je na drugoj strani zbog toga što sada dajem priliku vama. Znači, ovdje se nama u studiju... Zašto se smijete vi? Pričamo nešto o programu ekonomskom otpora i obraza, pa vidimo neke sličnosti i jako nam je smiješno. A šta ste to videli, sličnosti obraza i otpora? Sve što imaju oslo, ali ja sam na ovdje, molim vas. Izvinjavam. Dakle, sa nama večeras i predstavnici obraza, pa vi ste potpuno ovako ljubazni, fini. Što vas zovu fašisti, talibani i ostalo, meni uopšte nije jasno. Hitlerovci, ne fašisti. Tišina. Dajem vam priliku da postavite pitanje. Pomaže Bog, ja sam Vlada. Imam pitanje za gospodina iz Građanskog saveza Srbije. Izvolite. Pa s obzirom da ima narodna izreka da se davnik hvata za slamku spasa, a oni su se utopili u Demokratsku stranku, za koju će sad slamku se uhvati? Jeste li se? Za koju slamku se sada hvatate? Pa za razliku od obraza koji je imao ideju da nastane 1993. godine, mi smo nastali prvo 1990. godine, pa 1992. kao Građanski savez Srbije i postojimo do dana današnjeg. I ne bojte se vi bojati za Građanski savez. Građanski savez je jedna partija sa zdravim idejama, sa idejama koje su... Znači, neće za 6 mjeseci biti deo DS-a? Naravno da neće. I osvojit će na sljedećim izborima više nego što je do sada osvajala od tih 1% ili koliko, gospodine Ješiću? Građanski savez je do sada osvajao puno više od tih 1%. Ma ne govori mi o vama, vi u Inđiji osvajate sve, ali to je sve na ličnost. Pa sad su lokalni izbori. Ne znam o kojim izborima pričate. Pa ne, ovo za lokalne to, jel, to idemo na personu, ali pričali smo parlamentar. Ne bojim se za Građanski savez. Građanski savez je ozbiljna partija koja dugo postoji, koja je bila u opoziciji dugo godina, preživjela opoziciju. Onda, gospodin Tribunac, sve u redu. Nemojte da brinete. Izvolite. Petra Filipović iz Inđije. Apropo ovog što je gospodin rekao iz obraza, pitao bi ovog gospodina ovdje iz obraza, zašto su uopšte osnivali svoj ovaj pokret kada su lepo mogli da se učlane na Srpsku radikalnu stranku koja propagira istu politiku kao i oni. To je prvo pitanje i drugo kratko pitanje. Da li istina da je gospodin Vojislav Koštunica 96. godine pisao za vaš časopis i da li to znači da će obraz sada da uđe lepo u ovu vladu sa gospodinom Koštunicom? Izvolite. Počet ću od ovog drugog pitanja. Istina je da je Vojislav Koštunica pisao za časopis obraz. Također, istina je da je to objavljeno 1996. godine. Članak se zove, ako se ne varam, Srbija, ne, Srpski narod na raskršću. Ali to nipošto ne znači da mi imamo nameru da se utapamo u bilo koju organizaciju. Uostalom, mi nismo ničija lobby grupa, to je odgovor ujedno i na prvo pitanje. Dakle, mi se zalažemo za one vrednosti za koje su se zalagali naši sveti preci i mislim da je to sasvim dovoljno. Mislim da nije. Nije. Ništa od svetih predaka. Ko je dalje? Izvolite. Ja bih želeo da pitam sve, znači, goste ovdje u studiju, za ovog momka iza mene, dečko iz Slovenije, nosi osamu Bin Ladena na majici, ali postoji zemlja, recimo u Evropi, znamo koja je osama Bin Laden, bosanski pasoš, igra sa srpskim glavama i sve ostalo. Da postoji demokratskija zemlja u Evropi, u centru Beograda, da on sedi iza naših leđa i da tu neke svoje stavove propagira koje meni uopšte nisu jasni. Pa to je vjerojatno onaj osama Bin Laden koji je bacio bombu u madridskom metrou. Gde gospodin... Slažem se potpuno sa vami. Slažem se potpuno sa gospodinom. Pa otpor i obraz se uvek slažu, to je tačno. To je ono čemu mi govorimo. Imati identičnu politiku i otpor i obraz. Otpuštanje radnika, to je identična politika. A zemlje u Evropi, pa imate različite zemlje u Evropi, ne znam na koju mislite. Zašto mislite da možda se pojavljaju u centru Beograda, u centru Srbije? Staviti na svoju majicu, staviti obraz ovaj časni grb ovde, da nas pitaju zašto je zeleni, zašto nije crveni, zašto je beli, a gospodin sedi, dečko iz Slovenije, nemam ništa protiv, volim sve ljude. Kao pravoslavac, normalno nije smešno ništa, uopšte nije smešno ništa. Osim osama Bin Ladena. Ja u Sloveniji ne smijem da pitam ništa, razumeš? Ja sam bio na Mledu, nisam smijel da pitam ništa, dajte mi hleb, nisu znali šta tražim, dajte mi hleb. Kruh treba, ne, nije. Da, tako je, dajte mi kruh, ne da voz pitam. A dobro? Pitam ovog momka sa Branom. Dakle, u čemu je pitanje? Njega su pitali zašto nosi, zato što taj dečko koji nosi osamu, on ne sedi ovde, kao što vidiš. Pitali su vas kakve su vam to boje neozbiljne, zato što on sedi ovde sa tom majicom. Vi ste se vezivali, znači, Persina, vi ste se vezivali za Madrid i za, što gospodin Milivojević kaže, znači, za bačenu bombu. To je taj, znači, vi propagirate terorizam, šta ne razumem? Ne. Nisam nikom upućen, stvarno, najiskrenije vas pitam. Pa evo, sad ću da vam objasnim, dakle, u čemu je stvar. Terorizam je moderni, kapitalizam je terorizam. Pre svega, kapitalizam i država su terorizam.
terorizam. Oni izazivaju terorizam. Američki imperializam izaziva terorizam. A Osama Bin Laden... Osama Bin Laden, dakle, Osama Bin Laden, koga je stvorio? Samo trenutno, sad ću da vam kažem ko je. Osama Bin Laden je stvoren, on je čovjek poznat po tome, poznat je po tome što je bio u Švedskoj, o kojoj on govori, sa svojom porodicom, postoje fotografije Osama Bin Ladena u Švedskoj, on je uživao u čarima kapitalizma jedno vreme, o kojoj govori gospodin iz Otpora, i onda je, dakle, o čemu mi govorimo? Kapitalizam prouzrukuje različite vrste odgovora. Kao što kapitalizam u Srbiji prouzrukuje ljude poput vas iz obraza. Jel mogu samo da vas prekinem, izvinite? Samo napred. Znači, Radovan Karadžić, da sam ga stavio ovde, ja bi sad, znači, kamera bi gledala u mene, bilo šta, sutra novine, ovo, ono, haški optuženik. Znači, Osama Bin Laden, njega traži ceo svijet, odgovoran za hiljade žrtava. I Radovan Karadžić će traži ceo svijet. Dečko ga nosi iz Slovenije, znači, dečko je došao ovde iz Slovenije, propagira mene, pita ovde nešto za Hrvate, vas će da pita sad Evropska unija, ne znam, možete me ne tičati. Samo pitan da li postoji zemlja. Da. U ovoj Evropi, gde može to normalno da prođe, ne zapaženo, i sad vi meni objašnjavate kako to misli. A se vama sviđa Evropa, gospodine? Pa o čemu vi govorite onda? Evropa na moj način, da. Ne postoji, a meni se ne sviđa Evropa, baš mi briga. Meni se stara Evropa sviđa. Mene baš briga šta će biti u Evropi. Znate šta, to što Evropa reće, prikaže, baš mi briga, jel da je Evropa... Ne, ali izbjegavate pitanje, znači, pa ne izbjegavam pitanje. Osama Bin Laden Karadžić. Znači, da li ja treba se stidim sad što, recimo, podržavam Radovana Karadžića ili da podržavam ovog momka koga stvarno ne znam, poštujem dečka, vidim ga prvi put, dobro, što držim iza moje glave Osama Bin Ladena koji se igrao sa srpskim Ladena, sa srpskim glavama šutirao, igrali su fudbal. I na Kosovu, i u Bosni, bosanski pasoš. A ja ne znam kakve to veze ima prvo sa mnom. Znači, pitanje je da li ima zemlja gde to može u centru jedne zemlje u metropoli to da se dešava tako javno, a mi nismo demokrati, mi smo genocidan narod. To su majice koje su jako popularne. Ja vam garantujem da u Srbiji napravite produkciju majice sa likom Osame Bin Ladena. To bi bila najpopularnija majica koja se prodaje ovde. Gospodine, u tome je velika razlika između vas i nas. Pa to je zato što vi ne znate što misle mladi ljudi. Vi ste komercijalizovani, mi razmišljamo duhovno. Ne, mi ne razmišljamo komercijalistički, ne. Upravo to mi jeste cela stvar. Dakle, ja vam govorim da je Osama Bin Laden jako popularan. Zašto? Zato što udara ono što većina ljudi mrzi. Većina ljudi mrzi Ameriku. Većina ljudi, mogu da završim. Osama Bin Laden nije poznat u svetu po tome što se igrao sa srpskim glavama. To je možda poznato kod vas, ali u svetu nije poznato. On je samo trenutak da završim, molim vas, gospodine, evo, nemojte me prekidate. Dakle, Osama Bin Laden je u svetu poznat po tome što je organizovao napad na svetski trgovinski centar. Većina ljudi ne može da podnese Ameriku. Oni znaju da Amerika na neki način predstavlja... Mislim, u tome je stvar. Dakle, ako mogu samo dečko iz Građanskog saveza momak da mi odgovori isto dalje. Ne, samo, kada govorite o Americi i tako dalje, antiglobalistički skup je najavljen za 23. u Beogradu i tako dalje, ali i ovi antiglobalisti srpski vrlo često su na tim avionskim relacijama ka Americi. Pa ti srpski antiglobalisti zapravo su alter globalisti. A mi pa znamo... ko ste onda vi, gospodine Tribune? U tome jeste... A ko ste vi? U tome jeste stvar. Dakle, globalizam je zapravo samo drugo ime za imperializam. Dobro. A alter globalizam je zapravo alter imperializam. Ništa, ja sam završio, jedino ako želi gospodin... Isto pitanje. Pa da. Mislim, kao demokratska, osvedočena demokratska stranka. Šta mislite, da li je ovo u redu stvarno? Na isto pitanje mislim da... Kao osvedočena demokratska stranka. Mislim... Da, demokratska, pa to je slučajno. A nije ni ovo ništa neistinito demokratska stranka. Mislim da svako ima pravo da iznosi svoj politički stav na slobodan način. To je jedna stvar. Druga stvar, mislim da, ako drugo pitanje je da li je terorista Osama Bin Laden, mislim da svako terorista ko dozvoli sebi da napravi takav incident i da pobije nevine ljude, jeste terorista i jeste mu mesto u zatvoru. I mislim na sve one koje ste pominjali sada isto tamo. Hvala.